Dobar dan, ja sam skoro bio tu. Aha. Ja sam sa vama razgovarao. Sa mnom? Jeste. Evo, to je to što ste mi pričali. Aha. Dobar dan. I šta sad, čistite to? Pa čistimo, pogledaj kakav je, kakav je šušlek i kako je, kako džubre. I sve... Sve od ozgo donese tuva. Samo u vašu ulicu. A tamo ide li niže? Tamo manje ide nego sve tu juri. I nanosi ovaj Meto pesak ja, ja sam mela kad pada kiša, sve me namokri, od mitana dole neka nosi pa ne može da... I mi izbiramo sad ova da možda ide. Ne ide naniže, nego ulazi ide kod vas. Ide naniže, ali tu sve zavrtava. Bako, ima li mlađi od vas neki da čisti? A, ima djavola. Ima li mlađi neko da, da ovo čisti? Mlađi od vas? Nema koje da čisti. Nema, samo vi. Mi stari održavamo. I to je stalno tako kad pada kiša? A pogledaj, stalno. Još od karaša još te su ljudi sa kolica karaša, još. Skupljeno tamo, cijela jedna gomila da, skupljena. Da, da, i tamo skupljaju još, još od karaša s kolica. I gdje tamo ovo bacate posle? Pa, kude bacamo? Nosim ti ja u dvor. Po šljunčujem, po... Da. Gdje nemam... Bako, kako? Kako izdržavate? Kako će izdržava? Hmm? Nosi ni vodata tu. Nosi, a? Pa nosi, pa ne vidiš, gledajte to je čudo. Nikoj ne očisti. Uzmu, oberu, dojdu to oberu, ubavljat pesaka, zbog luka to stane. Đubre, sve. Kako beše ova ulica, kak zove? Ulica Đure Jakšića. Jeste, Đure Jakšića. To sve sam te... I to stalno tako, a? Stalno, ovaj uvek, pesak. Uvek na svaku kuću je tako. I te sve, i konzerve, i flaše, i svašta donese, sve tu. A pogledaj tam po ovo, po... Ene, kude odnese, otvrljaju od tu, a tam pa vrlju u... Bacaju dole, a? Da. Ovdje niko ne čisti ovo. Ovo sve ja čistim, to. Sve ja. Niko to ne dojde da čisti i to sve ja. Pa mladi, pa jedna akcija radna, a? Mladi, koji mladi? Ja sam najmlada. 73 godine. Vidite kako ide. Evo i to, to je sve bila voda od ozgo. Od ozgo nosi i tu. Sve se tu sebe.